Sloba Radanović pokušava ponovo da smuva bivšu ljubavnicu Munu Đogani. Pevač koji je sa blogerkom javno u realitiju prevario svoju suprugu Kristinu Kiu Kockar, pokajao se što je švalerku šutnuo pred kamerama Zadruge 1. On se sada svim silama trudi da rastori vezu Lune i Marka Miljkovića i da ponovo zavede reality zvezdu. Luna je posle Zadruge 2, u koje je i pobedila, blokirala Slobu na svim društvenim mrežama, ali i na mobilnom telefonu. Bila je razočarana što je uporno ponavljao da mu ona ništa nije značila. On je u to vreme bio sa Misicom, a ona sa Markom, pa je odlučila da ga izbriše iz svog života. Sloba je međutim posle raskida sa Ljubicom počeo da piše Luni sa novog broja telefona. Otkriva dobro obavešteni izvor. Prema njegovim rečima, pevač je tražio od Lune da se vide i porazgovaraju. Luna se šokirala kada je videla poruku "Hajde da se vidimo, nedostaješ mi". Nije jasno da li zaista želi da se vrati ili sve to radi zbog marketinga, da bi se opet oko njih vrtela priča u medijima. Završava izvor. Komšije su je javile da su videle Slobu kako izlazi iz njene zgrade na Novom Beogradu. "Drago mi je što Luna radi na svom izgledu, lepa je devojka, treba da drži do sebe. Njena pesma fino zvuči, roditelji su je imali super karijeru, pa me ne čudi da i ona uspe", rekao je Sloba dok pobednica Zadruge 2 ponavlja da je on ne zanima. "Mogu da samo kažem da ima najlepši glas na estradi. Što se drugih stvari tiče, ništa me u vezi sa njim ne interesuje", rekla je kratko Luna Đun.